Bravi Mario, no, non stiamo non sa dove vada. Papire di donna. Rekao, hajde, neću, hoću ga bez građevinske dozvole da kopam nož, hajde temelj, da solim pa onda. Pa nisam imao ni dva put kampu ošinu, kak su mi komšije, znači, dolazi 16 kola milicije, inspekcija, sva Tuzlansko kantona, viče, zašto kopate bez dozvole? Jebe ti, Boga, ili ti ne znaš da ne znaš dozvole. Nima ne znaš da ne znaš dozvole. Kaj nemate papire, kao ustavite radio odmah trake, viče, za 10 dana da se pougavljaš. Ja dol katastar odmah, jebe, hajde. Ja dol kod Begi, znaš, viče, Bego. Au, šta je problem, viče? Ko je te budala metla? Gori kaj šašaš. Gori sita, naš sita šaša, to ništa. Ali u starih knjigama piše voćnjak. Sad pretorba voćnjaka u građevinsko zemljište. Ja gor došao, viče... Obradimo u građevinsko. Gospodne Keramize, Munira, viče Trvić. Ja došao kod Omera Kupusa, on je šef njima svima. A ja vam, znači, moj do kosta. Kaj Ramize problem ima, koji kaj Munira je tu za to. Munira, pa što je kod Munira? Ona kad radi po PS-u, nema Boga tu, znači čangu. Nije ovdje ako mu nije, dobar dan, sjedi ona kaj, izvoli. Ali ona je odvratna žena, to je, mislim, ne znam je li ona kome familije, ali govori tako ja. Nema više, da je smrknuta, jebi. Uša, šta ti priča? Da, to bivačka ima, dozvoljena. Šta ste došli? Šta ste došli, Begle? Čekaj, ljudinu, znači, rekao, ja sam ti svega borio se za evo što ti sjediš tu. Znači, borac dobio sva odlikovanja Boga. I rekao, treba mi tu, kaže, 2000 maraka. Isto kad njene kazačkoj, 3.6. Pa šta sa 3.6, kaj toliko, toliko, kaj toliko, to je to. Slušao ba nešto, nemamo priče s tobom, iziđu iz kancelarije, 3.6 upati i donesi papire. Ja u to, i otići kad učinu, pa mi vidi stov. Isto, pa. Ti? Nije. Da, ko je voz kršao? Ovo je scena, a sve ne govor. I slušaj, slušaj dalje, znači, ja u Tuzlu, kod Glavinički, on je malo Glavinički. Vidite, ima kombinacija, ali ako to ništa ne uradite, da oni tamo u Limpidama, oni preprave. To je, to je, neko duka je komisija ovdje na teren da vidi o kakvoj se zaista zemlji radi, ali mora to napraviti. Ja u Žuljice, ja ulazim kaj iz Gornje Tare, ako nisam. Kad mršiš kan zvali? Stani, gospodin, kad nemaš šta pričat. I okej, sutra. Ja se izvinjam kaj je donio pare nisa kaj razguli. Pa nemoj te pitao kaj je mrš. Ko u redu ja. Ja kući, ako veli ja imam problem. A on u kovači nešto kuje, znači lemeš čovjek kuje. Prašna je sva na glavi i ima ponje. Ko pravi problem? Reko mu nira Trubić, kaj pali kola. Nije što je taki kaj vaki. To samo skide sa sobom nekakvu luđudu i nabaci kaput. Znači, sad je ono prašenje, ali kaput beg mog. Popeti cipele ne mene čeka, kaj gaos! To sam uhuj. To ga nije popušao. Ušao, pa mene znači, da ovo je samo tu non stop. Ulazim, ja uopšte... Ne si ovaj reći ništa. Ali ako... Security beg zidio, onaj starac. Kaj šta je bilo kad marš jebam ti mater? Redi velija. Vrli vam, mamu, pezu. Ono, načelnik, kao redu. Mi gore, znači, niko ništa. Peljamo se mi, to je zadnji sklad gore, da izdavljamo, bile su kasetarne poredane gore. Gdje bio me zemlju jebu na one knjige. Isto, ja sam udovolio neko velija, lija. Ja sto od tebe, ja. Dosta, ja sad čučne, i ovo. I za... Ulazi velija, znači, kako ulazi, samo ovo zdaci, slušaj ovo. A tam sjedi kod nje, onaj Semis iz Uđevika, on je građevinski inspektor i onaj što je Muminović, on je za ove hranu inspektor. I oni se tam smiju, to crko što smija. Ulazi velija, znači, ko je kaj ovdje Munira Trumić jebeno kaj djeco imate jednu pizdu? Izbaci kaput, ova dvojica zvijezda ozda, znači jeba uprcaše da nošim u one kasete, znači svjetlica. I sad ja već, sad se ofiram, ja prilazim tam da vidim šta će bit. Ja gotovo. Kaj ti moju djecu jebeš, jebem li ti mamu pičku, ti jebem boce nake, jel? Ma kaj gospodine, kaj ti žira! Ti gospodin mater u pizda sa kovač! Ti ćeš kaj moju djecu, ljudi kad čovjek dođe nakon rukama po stolu. Sve spade osim kompjutera, znači mi papiri, pečari, sve spade. Plači ti iz domamu ti jebe. Sve se kancelarije otvaraju, izliječe one žene noza nože. Odeš. Šakona ona, kaže, šta je to bilo, neko jebe, mu nije tu mi smaku.
neke pola ljuče neće. Voli, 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 voli. Isto, Ozdol, ja, ne voli. Slušaj, Ozdol, ide se kurit, eta, Megi, ja za vrata, gr, te se brdo. Omer kupu, ja bom otpad, to je gungula. Omer kupu suznije, čekaj Ramize, šta bi mu napravio. Vi sam ušao samo rekao da vam velija jebe mamu. I kad i nju. Kad ne ste završite ovaj posao. Stani ovo. Isto velija viče. Marš od mene, svi. Isto. Aha, sam slučaj dalje. Evo, bujrom ovdje. Postovano. Gdje si seci? Hajde, bujrom, hajde. Evo, vamo, vamo. Yes. Yes. Hajde. Ovo visoko, ne, kak se mi ovdje pas. Ne, durba. Mislim će neko da sam pio.